ja sam se gledao čim sam te vidio, to je istina. Digo si ruke odmah čim sam ušla, ti već... Evo, sad ću da padnem, pa ću noge da digam. Jelena, tvoja poruka devojčicama koje te obožavaju, koje počinju tek da se bave tenisom i koje sanjare jednog dana da dostignu možda tvoju slavu? Pa najbitnije je da vole to što rade. Ima li nekih naslednica na vidiku? Jel ti si upoznat uopšte sa... Da li ima nekih... Ove što su s vama sad u Davis Cupu, to su talentovana deca. Pa ima, ja sam, verovali ili ne, ja sam mentor. Kako? Kako si? Možete da zamislite da je mene neko izabrao za mentora ovakvu. Ona se zove Aleksandra Krunić, ima 16 godina i vrlo talentovana, mlada teniserka i mislim da ima veoma dobar potencijal da jednog dana bude dobar profesionalac. I ja je pomažem koliko toliko s mojim savjetima i sama, mislim da je znači sama činjenica kad je pored mene ili kad sedi pored mene na klupi ili kad ruča sa mnom, ja šta god da kažem ili kad i ono što treba što ne trpa, nju je to zanimljivo, nju je to kao da me gleda baš kao ja Moniku Seleš u to vreme. Tako da znam koliko to mladim igračicama znači, motiviše, inspiriše, jer ako, pogotovo što dolazimo iz iste zemlje, ako sam mogla ja da uspem, zašto ne može i ona? I mislim da treba da razmišljam na taj način i naravno uz pomoć s razno raznih strana, mislim da bi moglo nešto, da se izrodi ovaj jedan plot. Ili savjetuješ, recimo, kad serviraš, kad vežbaš, nemoj da te mrazi da dižeš loptu? Jeste, to kažu. Nemoj, to sam ja radila, nisam se savijala, nisam htjela da uzimam iz one korpe, one loptice, jer sam bila lenja. I mama mi je govorila, ispravi ramena kao ja i dan danas ne ispravi ramena i dan danas me lupa se, ne znam čim, i mi to ne vredi. I tako da, dobro, pa to je lepo. Ako ja volim da pomognem koliko mogu i kome god mogu sa nekim svojim savjetima i iskustvom, jer sam prošla mnogo toga, živjela sam u inostranstvu, baš sam prošla jedan težak put, jer sam ipak ja 12 godina bila i odvojena od porodice, nisam znala ni jezik, bila sam okružena ljudima koje nikad u životu nisam bila, kao bačena na neku drugu planetu, nisam znala, ne znam kako da vam opišem kako sam se ja osjećala u tim trenucima i onda isto ono bombardovanje i sve ostalo. Tako da uopšte nije bilo lako, ali sam znala šta hoću, znala sam, žela sam da postanem neko i nešto i to je nešto što me vuklo u tim najtežim danima kada mi je bilo stvarno, kada sam možda žela da se i vratim u Srbiju, ali nismo imali uslove za rad, zato sam ja i morala da odem tamo i da pokušam da usavršim svoju igru i eto, sve se to isplatilo, bila sam najbolja teniserka na svetu. Sve ono od malih nogu. Moram da vam ispričam jednu priču kada sam tamo bila s 12 godina. Zvali su me Toothpick. Sam bila kučačkavica. Evo ovako. Nisam jela ni kad sam bila kod kuće. Stalno sam bacala kuće tu ili sam bratu kad oni ne gledaju gurala u njihov tanjer. Ali uglavnom nisam volala da jedem. Samo neke slatkiše ili šta ja znam. I bila sam jako, jako mrža. A još kad sam otišla u Ameriku, još gore, onda nije bilo ni kontrole, mama nije mogla da mi gura usta, da me zaveže, pa ovo. I onda noću, oni, ne znam koliko sati, oni sa onom kao lampicom provjeravaju da li su svi tu studenti na okupu, da radi bezbednosti, jer ipak smo mi tu bez roditelja i tako. I ja sam bila pokrivena nekim jorganom i došli su oni da traže. Kad de Jelena napraviš čitav haos, ubiše se tražeći, a ja spavam kao topljen, čujem. I oni, nemaj, upalili neki alarm, svi se digli na nog. Kad ja ovako otvaram, ono, evo me, tu sam. A ja ono, ja nisam ni videla koliko sam bila tanka, mala, nikakva. Nisu te ni videli. Ne. Ali sam znala isto da se i kladim. S 12 godina...
stanem na teren, pošto sam volala se takmičim, to je bilo, ja se šalim ovo što se tiče loptica, savijanja da uzmem, ja sam volala da igra na poen. Nikada nisam volala da sad ja ponavljam u jednu tačku, iako je to sastavni deo, jer bez ponavljanja ne bih bila ovde gde jesam, bez tog silnog, jednostavno, bez te upornosti i truda, ne bi naravno bila ovakva tenisarka, ali sam voljela da se takmičim. Ma kako god, ajmo na poen, ajde, ovo igramo, ali može na poen. Pa igramo, ja sam tamo onu decu skupila i rekla, ajde, ja stavim $5, ali ti $5 igram. Igrala sam protiv dečaka koji su za tri glave veće od mene, koji su imali po 14-15 godina, a ja 12, izgledala sam kod imam 9. Još gore. I on je valjda umro od straha zašto je novac u pitanju. I ja uvek pobedim. Ja uvek nosim kući. I šta sam ja kupovala s tim parama? One krofne, donac, glazed donac sa nekim šećerom, 3 kila šećera, neke bombone, sve svašta, samo ne ono što treba. I onda mama kad je videla kao odakle ja dolazim s nekim parama po $10, 15. Zaradila. Mislim, šta ova mala radi, šta? Išla me prati da vidi kad je bila se ja kladim. I trener je tu bio i on me isto ubacio u tako neke. Jer valjda, jer je to drugačije kada se igra pod pritiskom, kada ima tu neka nagrada, onda to nešto znači. Ovako kad se igra bez odgovornosti, nije to to. A kad uložimo mi nešto, onda se vidi ko će možda biti jednog dana pravi teniser. Tad si još videla? Pa, kad sam zarađivala po $50. Dobro, tad si za te prve te honorare kupovala krofne, posle za ove mnogo veće rakiju, ali bitno da se zarađuje. Idemo na prilog. Evo, pogledajmo. Znači, matore, da se ne lažemo sad, ja nikad nisam bio u fazonu nešto da se ložim na tenis. Realno, od sportova pratim samo rezultate u kladionici, razumem. Ali odnedavno pratim svaki meč ženskog tenisa. Pazi, mislim, ima šta da se vidi. Što je snarila? Oh, oh, ne. Matore! Zipa! Znači, neću trošim više pare na striptiz, bar bolje na tenisu. A vidi sad ovo, nema ko da pridrže škirpe. Pa gde su sad ovi skupljači loptica da pridrže? Znači, jeco, ako treba pridržavat škirpea, tu sam. Pridržavam pouzdano i diskretno, brat. Volim tenis, brat. Volim tenis, matore, vidi ovo, zepa. On je tako zavoleo tenis, reci. Može li Jelena nam objasni šta smo ovo videli sad? Sad opet trebam da objašnjam. Ja za svaki moj postupak... A dobro, barem ne analiziramo mečeve, nego ovako neke detalje simpatične. Jeste, bilo je jako hladno. To je bilo na Roland Garrosu pre ne znam koliko godine. Vidi se da sam dosta mlađa. Ja sam bila u nekom maloj maječici na bretelicama, sa bretelama na kojoj maloj suknici. Meni je bilo toliko zima, ja nisam osjećala ni ruke, ni noge, ništa. Sam pitala i u to vreme je bila Martina Navratilova. Ona je sa 50 godina, ja mislim, osvojila neki dubl, šta ja znam, ali uglavnom igrala par turnira. I ja kao mlada pitala sam najiskusniju od svih koja zna. Da li smijem ja da obučem one neke helenke ili nešto ispod da se ugrejem, barem da igram tako jer ne mogu, ne vredi ovako u kratkoj suknici, ovako skroz otvoreno. I ona rekla, možeš slobodno, samo ti to obuci jer je mnogo hladno, ne može da se igra ovako. Ja sam otišla na teren i krenula mi da igram. Kod odjednom sudija kaže, ne, ti moraš da skineš. Ja rekao, dobro, u redu, idem ja u WC i ja da krenem. Ne, moraš ovde. Ja rekao, pa kako ovde da skidam kad nemam ni to onaj šorts preko? A sudija voajer.
Ne, ne, moraš ovde. Da, moraš ovde. I sad ja reku, bo za živ me blam pojeo. Jer kako pred onom publikom tamo još Francuzi, kad su krenuli da zvižde, pa meni se ono sve zapetljalo, zarozao, onaj šorci ispod, pa obuci, pa sad držim peškira, trebam da povučem